Lider Čečena Ramzan Kadirov je u jednom snimku ponovo zapretio Zapadu i rekao kako Rusija nikada neće dopustiti da gubi bitke. Rusija je velika zemlja i nuklearna zemlja. Rusija nikada neće dopustiti da izgubi bilo koju bitku. Mi možemo da pritisnemo dugme i bit će svima selam alejkum. Kao što naš predsjednik kaže, da li nam je zaista potreban svet bez Rusije? Zašto treba dopustiti tim huljama da žive, a mi da ne možemo da živimo? Neka svi nestanemo. Mi ćemo ići u raj, a oni će ići u pakao, poručio je Kadirov. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.